stvari, ovako stoje stvari. Žar u cigari, inspiraciju mi pravi Lule Bljugica. Novi klip je ludnica, zabodi se i gledaj, ali prvo Debra Bljugica. Let's you. I odmah mi niz grlačeva se laza. Gde ste pljugari? Šta radite? Jeste mi dobro? Ja moram da menjam ovaj intro, previše mi je gej. Pišite dole da hoćete da menjam i šta da radim. Tako. Gde ste bre pljugari? Jao, jebem li imam pokolenje bezobrazno 100 godina, braćo. Jao, braćo, evo sad sam bio sa Hanom u Knezu. Sad je inače 11.44. Uveče, na večer, bio sam sad sa Hanom u Knezu, bilo vas je dosta, brate, unoću sam samo se prošetio s ribom, razumiješ, sa ribom sam. Bilo vas je previše, bukvalno još sam samo se prošetam, popijem kaficu, ono, naletio sam na vas, bilo top. Prvo, pljugica, to je jasno. Ovde je iskočila neka pitanja, 50 pitanja što mi niko ne pita. Rekao, ajde vidimo šta mene pitaju, braćo. Nisam šmrkao kokain, znate, s jedan drugim mi samo alergičan na neka saradnja, druže, slinavim i balavim, evo, ceo dan. Prvo pitanje je, gde si odrastao? Odrastao sam na Zvezdari, na Lionu. Koje je najkasnije sećanje što se sećaš? Najranije sećanje koje imaš? Bukvalno se ne sećam ničega, ono, seća se fazom... Pa ne znam. Što sam pućno, koji mi kurat. Sjeti se fazo na... Pre... Prate... Prvi dan škole osnovne, možda se toga sećam kao, jer to mi je kao, ne znam. Sjeti se sam bio ono... Da sam imao jež frizuru. Strašno. Šta bi uradio s parama koje bi osvojio na lutri? Iskreno šta bi uradio? Iskreno... pa sad ne znam koliko su te pare na lutri, ali to milion ne vriće, ali tako? Ili možda 2 miliona, 3, 10, ne znam. Pa iskreno, brate, uložio bi te pare u nešto pametno. Na primjer, u alkohol, šanis. Ne šanis. Uzeo bi, brate, te pare i odšao bi, pokupao bi neke stanove po gradu i kasnije bi ih izdavao za visoke cene i obezbedio sam sebi mesečno. Lupam sad, kupim 5 stanova. Da, uzmem 5 stanova, svaki izdajem po 200 evra, ma što 200, druže, ono, stan od 200.000 evra, ne mogu, brate, da iznam za 200 evra, sad ću ja to da izračunam. Kažemo da iznajem za 400, 500 evra, 5 puta 5 od 2,5 soma evra mesečno, uzmem 500 i popijem, uzmem 500, popušim, pljuge, boli me kurac, i ovo ostalo bacam. Mislim, ne bacimo se, zjebam. Iskreno. Šta sam mogao da uradim da mi dan bude produktivan? Da snimim klip. Dobar, preskakat ću neka retardirana pitanja tebe. Ono, da li bi pre jaho unikorna, šta je to, jednoroga ili neki renidir, nešto tako nešto. Mogu da, ili moram da se ušuškam kad spavam, ali se prekrijem ili ne moram, ko ne moram, ono boli me kurac, iskreno. Ako mogu da nosim jednu stvar do kraja života, koja bi to bila? Pa nosio bi, brate, nosio bi cvaje, iskreno, obožavam cvaje. Koje je pitanje na koje želim da odgovorim, a niko ne pita? Niko me ne pita kako sam, svi lule, daj ovo, daj ono, niko lule, kako si, jesi dobro, ti trebaju pljuger, ha, niko. Šalim se, ima ljudi. No dobro, laganica. Koji crtače gledaš? Stvarno ne gledam, ne stižem da upalim TV, upalim ono IDJ TV, razumeš, brate, prošao sam malo, najčešći kanal. Najčešći kanal. Šta bi voleo, koji show crtač, šta god bi mogao, bi vratio nazad, brate, semitu. Iskreno, brate, vratio bi Teletabise, ono, te, brate, su najčešći, možda ih ima, ali ja ne gledam. Brate, iskreno, bili su na ono, neka četiri nadrogirana stvorenja, trče po livadi, skaču u šaht i ono, beba je sunce. Šta kaže pedofilka gleda Teletabise, kao jebem ti sunce, aha, strašno, užas. Koju pesmu ne znaš reči, iz koje pesme ne znaš reči, ali ipak je pevaš?
Pa ne znam, brato, je od svih pesama Maje Berović, Džala, Džala Brata i Bube Korelija i te kompanije. Na mi je nari kako dan, kada se vidiš da lijepa ko sam, a neka je, da nema je. Ako bi mogu da imam jedan talent, koji bi to bio, volio bi da znam da pevam pljugare i da ga onako, oh, znači svetski razvučem i zvučem i to. A koja je čudna kombinacija hrane koju radi? Pa, braću, nemam pojma, iskreno, ja ono sve normalno jedem, možda... Pa ne znam, totalno... Nemam. Pa da li bi radije da pijem ili da jedem svoje kalorije? Pa pod broj ne bi jeo ni pio svoje kalorije, ali ono, braću, ne znam. A ne retardira nas ovo pitanje, to stoji kao stoji. Pet stvari koje može mi poprave dan. Ovo je doja pitanje. Prva stvar, alkohol. Nisam alkoholičan, znate, pljugarija se još ali, malo iskreno ono. Prva stvar, pa ne znam, braću. Alkohol, pljuge, kafa, samo poruke na brete. A ne, ovo iz šale sad pričamo, ne svetite ozbiljno. Devojka, moja, ne tuđa. I koja je peta stvar, tevra, pa ne znam, ono. Da nemam obaveze. Najjači dan na svetu. Da li bi dao nekome da pročita moje poruke ili moju internet historiju? Pa dao bi internet historiju, zašto ono... Brate, tražio sam nešto, još ćemo da imamo internet historiju. Historija. Ljuba Aličić, njen oproštaj. Slađana, tekst. Maja Berović, pravo vreme, tekst. Jadno. Dalje. Dao bi te vrat internet historije, nema šta pametno se vidi. A ako bi mogao da biram, da li bi želao da budem poznat? Normalno, braćo, to mi je od uvijek bio sam, kao popularan tip od zvani, kao. Koji jezike pričaš? Upazite ovo, srpski. Ćao, ja sam Luka, imam, sad ću 18 godina, ono, zajebavam se za mene životu. Hrvatski bog dički, ja sam Luka, kaj se zbiva, kaj se kuha, pjerilica živi dulje u skalgon, kaj ne kužim se fakat zbiva, hrvatski, onda crnogorski, gdje si malo što činiš, ali ići na neko piće, što ti je majko, smiri se, crnogorski, onda idemo... kosovsko-albansko-srpski, dobro je sad malo da improvizujemo, da imitiramo nekoga koje priča da mora to žižio, straća tela, vanila, čokolada, biti dolje, tako volje, banija, to ne, moja tirana, moje sve. Albanski, bosanski, jazz bar Aja, Vračalska armija, to ja inosto znam, to je to, pet jezika engleski, hello, my name is Luka, and I'm 18 years old. To je engleski, onda you want a cup of tea, onda američki, yo man, what up man, let's go to drink some Hennessy and fuck some bitches and to je to, onda francuski, bonjour, je suis Luca, to je to što znam, italijanski, ciao, nemački, ja, das ist gut, ja, das ist gut, hast du Geschwäste, ach, ich bin Luca, wie heißt du, przen die Gusen, und das ist nicht gut, ja, Schwarzkopf, Hitler, ach, es ist Gesicht und Deutschland, Gloria, Turski, 11, te brabe, radšu idemo, kidemo, Turski, čak da keše dederem, merabaj, kong Sibirkiz, üzümle, ruski, etama mama, etama brt, Putin vodka, ja ne znajem, onda i tako, tako znam svakog jezika nešto pomalo, oh, kakav sam reč, 13 jezika pljugare, ono, nađite mi osobu koja zna jače jezike od mene, strašno, koje jezike bi želeo pričaš? Pa želeo bi, ali majke mi sad iskreno, želeo bi tečno ruski da znam da pričam, želeo bi tečno da znam pričam turski, braću, ono, turski kida. I to je to uglavnom, ovi ostali su mi sranje, te ono, možda španski ili ono, Gisui Pablo, Paco mi hermano loco,
eseje i tako ta sranja, to brazilski, tako neki fali. To je bilo da jaje, brate. Iz koje zemlje bih želeo da sam? Želeo bih iskreno da sam, ne znam, brate, ono, kao Monako. Ne, nego tamo iz Katara, tebra, onda se diluje nafta, boli me kurac, druže, to. Koji mi je omiljeni moment u istoriji? Se ne znam, tebra, kad je Murat, to i to, brate, šalim se. Kad mogu da biram u koje vreme bi se vratio, vratio bi se vratio u vreme kad nisu postojali ove autotunjunaši, kad se Ljuba Aličić slušao i kad ti je zvonio telefon Ljuba Aličić, razumeš? Kada bi imao mašinu, da li bi se vrnuo nazad ili otišao napred, pa vrati, kad bi se vrnuo nazad, onda bi bilo u fazonu, a to sad svi pričaju kao, kad bi se vratio nazad, onda bi nešto promenio, i onda ne bi bilo isto kao danas, i kad bi išao napred, onda bi bilo dosadno, da bi znao šta će se desiti. Ne, tebra, odeš napred, onda gledaš leteće automobile, tebra, gledaš neke van svemirske telefone, ja bi išao napred, voli me kurac, što bi znao šta će se desiti, ili išao bi napred, iskreno. Koji će kurac pozadi, brate, pozadi, ništa zanimljivo, brate, sve se već desilo, sve se već vidio. Da li bih želeo da pričam sa životinjama ili sa biljkama? Iskreno, mislim da bih mogao sa životinjama, to im je bilo do jaja, ali i biljke su isto ono chill, lupam, blejiš, s kaktusom i pričaš, kao tebra šta ima, maja, niste druže, smaram se, ono, oštrim se, razumiješ to. Koji mi je usual bed time? Od 2 do 5. Kad obično ležem da kunjam, džonjam, vatam džedaja, nazovite kako ćete, od 2 do 5. Ko mi je najgori dan na svetu, nećemo o tome. Da li sam se ikada suočio sa strahom? Nikada. Mislim, nisam imao, boli me kurac, iskreno, nemam ja te neke strahove, ali iskreno boli me kurac, ono što bi se suočavao, kada što bi sebe nervirao. Mislim, jesam, vjerovatno, ono, boli me uši. U šta sam verovao kad sam bio mali, a što je kao ludo? Pa verovao sam, brate, da može rep da ti izraste od kafe, i to je to, kao to, razumeš, mislim, retardirano, druže, ono, strašno. Šta sam želeo da budem kad sam bio klinja? Želeo sam, braćo, da budem popularan i želeo sam da radim posao kao moj tata, i to je to. Jao, pazi ovo, kada bi mali ja upoznao mene sada, kako bi odreagovao? Pa vjerojatno bi se krstio, tebra, i lupo bi mi šamare, bi u fazonu, ti normalan kretenu, kretenski, šta radiš u životu? A ja bi bio u fazonu, čuti, ma, tišina, čuti, čuti to! Tako, strašno. Koja mi je omiljena reč? Omiljena reč na hrvatskom je pimpek, što istično kao ono, do jaja zvuči pimpek, a na srpskom mi je pitchwise, ne znam zašto. Koja mi je profesorka ili profesor ostavio utisak na život? Pa profesorka srpskog, pozdrav za moju profesorku srpskog. Profesorki srpskog. Onda kaže, ostalo još malo pitanja, pljugare, nemojte da jete. Da li bih želao da budem zapamćen kad umrem? Normalno da bih, brate, želao bi ono svi da me pamte, razumeš, kao do jaja lik. A posljednji film koji sam ogledao, ne pamtim, braću, to je bilo pred 200,5 godina. A posljednji film koji me rasplakao, ne pamtim, ne plačem ja. A da li sam ikad bio srećan, sam zaplakao? Jesam. A da li sam ikad išto osvojio? Bukvalno ne znam. Kada bi morao da se oženim za posljednju osobu s kojom sam se dopisivao, to je. Pa posljednja osoba koja sam poslao poruku je Če, ali ne bi se za Če oženio, a pre toga ženska osoba je Hana, tako da da. Da li bi ikad išao na blind date? Ne, što retardirano. Tako da, pljugari, to je bilo, to govorili smo na pitanje, zapratite me na Instagramu Če, nije Če nego Š. I i to bi bilo to, ostavite subscribe, idemo do 100 kada postavimo box. Tako da, pljugari, to bi bilo to, mi se vidimo u sljedećem klipu, vidimo!